kaži čao. Sretan ti rođendan. Ne, ideš u granicu, dobro, znam. Evo, evo. Ajmo. Kaži čao, idemo, idemo, idemo. Dobro. Kaća, ali sve spremno za večeras? Jo, jeste, spremno, vidiš, ja sam došla pre svih vas, pre, ja mislim, i zaposlenih u igronici, ovaj, počinje rođen u 6:30, ali ja sam stigla u 6:30, nekako sam tako odgovorna osoba da nisam nikada ni na emisiju zakasila, kamoli me nešto ovako bitno da zakasim. Šta je Katja poželjela za rođendan? Pa ona je još mala da bi nešto poželjela, ali nekako znam, da kažem, neke njene omiljene crtane filmove i omiljene likove i znam šta voli, znam da je Coco Melon najomiljeniji, naravno, i kupila sam joj ovaj bila Coco Melon jedan kofer, da ona vrišti za njim svaki dan svuda ga nosi sa sobom i nju sad ne zanima njena druga igračka. Ali ovaj, sad što se najviše oduševila je od mojeg mama i tate što su kupili klavir i mikrofon. I počela da svira, počela da peva, tako da vidite po maminim stopama je krenula i to je tako. Znači, samo se rekla da tata večeras nije tu, jer se osjeća to da on nije prisutan, ćete vidjeti zajedno putem nekog video poziva, kako se pa, to osmislila? Naravno ćemo biti na video pozivu sad non stop i kad bude duvala naravno svećice i kad bude bila torta, ali no šta krivo mi je jer dugo smo baš planirali i kad je rekao pre no 2-3 nedelje da će doći, da možda bukvalno sledeće popodne i uveč u ponoći vraća se nazad. Baš sam onako bila ja presrećna i znam da bi se Katja jako, jako oduševila jer jako vezala za Marka, ali nažalost pre 2-3 dana ne znam šta je bilo, neću da ulazim u to, mislim da su sudije neke prosile, da li su manjak imali jednu utakmicu koja se odložila za sutra, tako da danas u karantinu, propala je karta, propao je dolazak za rođendan i sve, tako da žao mi je što neće biti sa nama jer prosto nikada se nismo odvajali. Sad imamo ovako prvi put 4 meseca koliko smo odvojeni i teško je naravno, ne samo što je potrebno da kažem da je fizički tu, ali nekako mi psihički teže pada. Sve više i više. Imali su ti očekivane suze da je negde onako... Pa, znaš kako, da... Marko i ja kad smo se upoznali, kad smo započeli našu vezu, mi se nismo ni odvojili ni tada, a pogotovo kad smo u braku, pogotovo kad imamo dete, prosto sve radimo zajedno, nekako ključe, komunikacija je ključ naše dobre veze, slaganja, svega, poštovanje, delimo poslove jednako, naravno ne mislim sad onda radi kućne poslove i da riba pod, ne mislim na to, ali oko deteta i pomaganje i da pričuva i da pripazi i naravno da zameni pelenu i sve je to normalno, ali nekako teško je, ne znam. Ali dobro, Bože moj, ja se nadam da sledeće godine da ću imati malo manje nastupa ili ću tražiti unapred u aprilu da me ne zakazuju, ali otići ću sigurno. Trebalo bi da dođe sledeće nedelje, ali ni to nije opet sigurno. Pa ćemo moći vidjeti. A da li da... Preprizu za njega, mislim, kada od sebe da vrati nešto prije? Pa mislim da nećemo, ali svakako kada bude došao, bit ćemo nerazdvojni, ićemo svuda zajedno i nećemo se odvajati. Kao i prošli put kad je bio na 2-3 dana, bukvalo nismo se odvajali ni na 5 minuta. A da li planiraš možda da se preseliš? Rekla si, a kad budeš imala vremena, ne budeš imala nastupe? Ja sam planirala to od početka i ja sam rekla, ja ću svog supruga podržavam, ja bi išla i sa njim i na kraj sveta, ali desilo se u trenutku da su mi stvarno baš dosta unapred zakazani nastupi, da svaki vikend radim. Ja mogu da idem ponedeljkom da se vraćam petkom, ali to je malo tretiranje i za dete i za mene. Mislim, više za nju, ja mogu, ja sam istrpela 11 godina da se cimam i kolima i kom je po 29 sati, a ne da idem i ono 2 sata, mislim, to je ništa. Ali, previše obaveza, pripremam i album, naravno, i sve to nekako oduzima vreme, naravno, sve oko Katije, oko kuće, sve na meni ostalo i nekako nemam toliko vremena, ali da se viđemo jednom mesečno kad nam dozvole obaveze, da. I da ti to teško pada? Mislim, pa, to je velika teško, promena. Baš sam rekla da jednostavno, ne samo što mi fizički nedostaje, nego mi psihički jako nedostaje da je tu pored mene. Čini mi se, kao što je kolega rekao da hoćeš da zaplačeš, ili ima tih momenta? Zdržavam se, sine sam plakala u ponoć, čekala sam ponoć da Katja dok je spavala izgalim i zubim, nakon da je izvedem iz kreveta, ali prošle godine kad je prvi rođendan ovaj, slavila, u ponoć zaspala kod mene u rukama, Marko ja smo bili budni, čekali 12 i mi jej, pevamo pesmi, on spava, ako bacila glavu i spavali, mi smo to bili zajedno, grli, ljubili, tad sam plakala sam i sinoć. Kako je reagovala sinoć kad je videla da plačeš? Nije videla, spavala je, ali ja sam nekako skočila na krevet, izljubila, izgrila i sve, ona ovako se okreće, nije ona bila ni sasta, ali jutro sam je napravila iznenađenje. Kada se probudila, bila je puna dnevna
balona, ne na sobi bila puna balona, ona obožava balone, da kada je videla nije znala gde će prve da gleda i onda smo joj torticu sa njenim omiljenim životinjicama, svećice, ona je toliko bila presreća, toliko zasmela i ceo dan danas i u vrtiću, drugari su pevali pesmicu, kaže vaspitačica, toliko zasmela, toliko bila srećena, zna da je njoj rođendan danas i da uživa u tome, tako da prelep jedan dan danas bio, jako. Ali peva neke tvoje pesme, rekla si da sada peva? Slušam, vidi ona kad vidi mene, to je naravno mama i kad vidi Marka, tata, sve to zna ona. Ali nije još naučila ona skroz rečenice da priča, ali sve razume i sve zna i priča neke reči baš dobro. Tako da mislim da je trebaš malo, verujem da će sledeće godine u ovo vreme i tekako pričati i tekako će držati mikrofon i pevati, ali za sada zna ona da ponavlja za mnom kad ja ona pevam na i onda ona ponavlja. Kad sumiraš ovu godinu, kakva ti je bila i kako su ti želje za narednu? Ja, meni su se sve želje ispunile. Možda da budete ti i Marko ponovo na okupu? To svakako, to mislim, ja znam da ćemo jednog dana biti svakako na okupu, ali ne znam, meni je svake godine bila ista želja, mislim, poslije par godina mi je ista želja, samo da ostanemo živi i zdravi. Ja znam da je to klišno, da se to ljudi smeju kad to mi kažemo, ali to jeste tako, jer si me neko koji je prošao stvarno užasne stvari što se tiče zdravlja i jeste mi na prvo mesto samo zdravlji, samo da smo živi, srećni, zdravi, 105 popet, kako bi ja rekla. Ono što ne možemo da ne pitamo kad si rekla sad zdravlje. Nedavno je onaj snimak isplivao, videla se sa nastupa jednog gde je bilo ne. Kao nešto oko glasa. Šta se tu desilo, evo, da ti kažeš s prve? Bio neki snimak sa tog poslednjeg nastupa, da je nešto bilo, šerovali svi portali, Twitter, nešto je bilo vezano za glas. Pustit ću ti posle da čuješ, nema veze. A je sad sve u redu, stabilizovalo se sve kako treba? U smislu, ne mislim na taj snimak, nego generalno sa zdravljem, sa glasom. Aha, to, da pa svakog mjeseca sam ja bolesna, svakako, i nekako vikend budem super, odradim, vratim se ponedeljak, umirem, utorak, sreda se oporavim, četvrtak, petak sam normalna, je subota i nedelja sam već bolesna. Svake nedelje je to tako, ali nekako to došlo vreme da su svi sada bolesni, svi prenose virus i Kati kad se razboli u vrtić, meni odmah prenese, naravno, kad dođe kući, jer mi smo nerazvojili 24 časa, pogotovo što spavamo svaku noć zajedno i isto smo u krevetu, više nije u krevetu nego sa mnom u krevetu, tako da nemoguće je biti zdrav u potpunosti. Ja jačam imunitet i stvarno pijem dosta dobrih vitamina i kada mi baš onako pa neka ne mogu da ustanem iz krevetu, onda zovem infuziju, ali baš vodim računa, jer sam svoje ishrani o zdravlju i svemu, ali džabit je to kad ja odem u tri države, proverim za tri dana i putem 29 sati kombijem sa bendom i vratim se i nisam apsolutno ni za šta. Ali bože moj, to je nekada kažem slatke muke u ovog posla, ali ne bi ni zašto menjala te slatke muke, iskreno.